Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Danas ću pripremiti jedan zaista ukusan obrok, a jako jednostavan. Verovatno vi volite restovan krompir, ali ako niste pripremali na ovaj način, moj predlog je da probate i garant ćete biti oduševljeni. Ja ovde imam kilogram krompira kog sam očistila, oprala i normalno stavila u vodu da ne promeni boju. U jednoj posudi prvo što ćete uraditi je da izrežete krompir, ne morate krupno, ne morate ni previše sitno, znači na tako neke komade i ne morate ga skuvati skroz do kraja da se on raspadne, nego da ostane tako u nekom komadu. Dok se krompir kuva, za dalju pripremu ovog restovanog krompira bit će mi potreban prazi luk. Ja ovde imam ovako 2 struka prazi luka i sad će mi biti još potrebno paprika. Sasvim obična, bilo koje vrste paprika, sitnija ili krupnija, sami odredite. Ako je krupnija, jedno 10 komada, malo sitnija, onda ćete normalno malo više i sve zavisi od ukusa. Ako volite ljuto, možete dodati ovako i jednu papričicu. Ono što dalje trebamo uraditi je da izrežemo normalno prazi luk i da izrežemo papriku. Prazi luk i papriku nećemo rezati sitno, već ću izrezati samo ovako prazi luk na poljutove, a papriku ću izrezati na duže, ovako vidite kako sam ja otklonila peteljke i semenke i onda ću samo ovako izrezati na žilije ili na uzdužne štapiće. Nakon 15 minuta krompir je kuvan, ali se nije raspao, ugledajte. Sklonit ću ga, a kasnije i procediti. Uzet ću jednu drugu posudu, u tu posudu ću staviti ulje i ono što ću prvo uraditi je da stavim prazi luk, da se on isprži, ali ne skroz do kraja. Nakon što se prazi luk napola propržio i onako baš samo smekšao, dodat ću izrezanu papriku i nastaviti dalje sa prženjem. Nakon što se i paprika ispržila, jednostavno dodajte krompir, a onda ću dodati začine. Po ukusu dodat ćete još soli koliko vi mislite da treba. Osim toga dodat ću začinsku crvenu papriku, mleveni crni biber i jednostavno ćete promešati. Ali da bi on bio sasvim drugačiji i da vam pokažem zašto moja porodica obožava ovakav restoran krompir, dodat ću još nešto što možda vi ne dodajete, ali pokušajte, dodajte pa ćete vidjeti kakav ukus ima. Dobit ćete jedan baš ovako kompletan obrok. Stavit ću malo ulja u jednom drugom tiganju i na tom drugom tiganju ispržit ću slaninu, a vi možete ispržiti neko suvo meso ili možete ispržiti malo neku kobasicu, šta god vi volite i vaši ukućani normalno. Ispržite da slanina ili kobasica ili neko suvo meso baš bude onako hrskavo i baš bude onako lepo prženo. Hrskavu slaninu, ovako pripečenu, pogledajte kako je predivna, jednostavno ćete servirati u tanjir gde ste već servirali ovako jedan neobičan, verujte, a zaista preukusan restovan krompir sa paprikom i sa prazi lukom. Ja se iskreno nadam da će vam se ovako nešto dopasti i da ćete probati. Ako ne volite slaninu, zamenite je nekim drugim proizvodom. E pa, dragi moji prijatelji, vidite, za pola sata dobit ćete jedan savršen obrok. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji, sa mog kanala, a mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada pozdrav svima koji prate moj kanal.